Dobrodošli na U sebi. Ove nedelje pričamo o jednoj naizgled jednostavnoj stvari. Zašto nam je teško da kažemo da? Ne bilo koje da, već ono pravo. Da promeni, da nečemu važnom, da nečemu što nas čeka. Koliko puta si bila na ivici da kažeš da nečemu što si želela i ipak si ostala da stojiš. Videla si priliku, osjetila unutrašnji impuls, ali onda si rekla, sutra, kad budem spremna, kad se kockice slože. I nisi rekla ne, ali nisi rekla ni da. Želimo promene, ali kao da nas nešto u nama koči. Ponekad mislimo da nismo rekli ne jer nismo doneli nikakvu odluku. Ali odlaganje je samo jedan oblik odbijanja. Mi ne kažemo neću. Umjesto toga kažemo uradit ću to. Samo ne sada. Stavit ću na spisak. I tako danima, nedeljama, godinama. Odlaganje tada ima dvostruku funkciju. Umiruje savest i istovremeno izbegava akciju. Mi često mešamo nameru sa akcijom. Samo zato što planiramo da nešto uradimo imamo osjećaj da već jesmo. I onda se pitamo zašto se ništa ne menja. Imati nameru i plan je neophodno, ali nije dovoljno. Možeš godinama želiti da se pokreneš, da napraviš promenu, da se posvetiš nečemu. Ali bez delovanja želja postaje teret. Zašto je uopšte tako teško da kažemo jedno jasno i iskreno da? Ponekad se plašimo. Ako kažemo da, to znači da ulažemo deo sebe. A šta ako ne uspemo? Mnogi radije biraju da ne počnu, jer neuspeh boli, a nepočinjanje deluje bezbednije. Ponekad zamišljamo koliko će nešto biti teško, koliko ćemo izgubiti, vrijeme, energiju, udobnost, a podcenjujemo ono što možemo da dobijemo. Naš mozak štiti status quo i sve novo doživljava kao potencijalnu pretnju. Ako kao dete nismo gledali ljude koji istrajavaju, grade i završavaju, nismo naučili kako se to radi. Tada da ne zvuči kao izbor, već kao nepoznat teren. Nekad ne kažemo da jer znamo da će nas to uvesti u nepoznatu i konfuziju, ali dozvoliti sebi da budemo zbunjeni je ključ razvoja. Ne možemo rasti bez tog prelaznog perioda kada ništa nije jasno. I nije poenta u uspehu ili promjeni života preko noći. Poenta je da učimo, da dozvolimo svetu da nas oblikuje. Rješenje je dozvoliti sebi da uronimo u nove situacije bez garancije uspeha i bez rigidnih očekivanja. Samo sa željom da učimo. Kao umetnik na trapezu koji mora da pusti jedan trapez kako bi uhvatio ruku kolege na drugom. Svaki istinski korak ka promjeni zahteva trenutak u kojem ostajemo sami u vazduhu, između starog i novog, bez sigurnosti osim one koju nalazimo u sebi. Ponekad ne kažemo da jer prosto nemamo gdje da ga stavimo. Kalendar je pun, a mi smo umorni. Da bismo rekli da nečemu važnom, moramo naučiti da kažemo ne nečemu što više ne služi. Navikama koje nas iscrpljuju, obavezama koje nisu naše i ljudima koji nas troše. Napravi prostor. Ne moraš da stigneš sve. Moraš da izabereš nešto. Jer ako ne kažeš da nečemu, život će odlučiti umjesto tebe. Reći da ne znači biti impulsivan. Znači biti prisutan, otvoren, spreman da budeš zbunjen i da kroz tu konfuziju pronađeš nešto novo o sebi. Seti se. Jednog da koje si izgovorila i istrajala, koje ti je donelo nešto vrijedno. Kako se tvoj život promenio zbog toga? Jednog da koje nisi rekla i zbog kojeg sada žališ. Prilika koju si pustila da prođe jer nisi bila spremna. Kako znaš šta je vrijedno tvog da i kako da napraviš prostor za novo čak i kada ti se čini da je život već prepun. Pravo da ne mora da bude savršeno, ali mora da bude tvoje. Ne moraš znati sve korake, samo moraš da se pojaviš i da počneš.